Ova ceremonija nije slučajno ovako, a i nije slučajno u Parizu. Ali da krenemo malo unazad. Prvi antihrist u istoriji čovečanstva je bio Neron. Neron je bio, kao prvo ubio svoju majku. Poslao je brodom da nekud i taj brod je trebao da pretrpi brodolom i tako je bilo. Međutim, ona je isplivala. Onda su, kad je videla vojnike, znala je da će je ubiti. Posle toga je odlučio da se oženi sa... Ubio i svoju ženu. Da se oženi sa uškopljenikom jednim. I venčali su se. I on ga je zvao, nazivao je imperatorkom. Posle toga je rešio da on bude žensko, ali nije dirao svoje telo, nego se udao za jednog svog tamo čuvara ili ne znam, nekog robusnog tipa. Eto, taj, znači, promena pola, transvestiti i sve potiče još iz Neronovog doba. I evo Amerika, to je ceo zapadni svet, deo zapadnog sveta, ne mogu reći ceo, naravno, deo zapadnog sveta ne ide, nije krenuo ka Hristu, nego je krenuo ka Antihristu. I ovo je zbilja verski rat i u sportu i u svemu. Verski rat koji nije slučajan, kao što vidite, krenulo se protiv pravoslavlja. Zapadni svet je katolički i protestantski, jeli, krenuli su protiv pravoslavlja. A kao što vidite, nisu dirali muslimane. Muslimansku veru nisu ovde prikazali ni u kakvom, ni u dobrom, ni u lošem svetlu. Znači, ide se isključivo protiv hrišćanstva, u ovom slučaju protiv pravoslavlja. To je jedan pravac. Drugo što sam rekla da nije slučajno u Parizu, kad god se javno u politici, u kulturi, u umetnosti ruše moralne norme, tu mora doći do neke katastrofe. Setimo se Markiza de Sada. On je tabuirao sva moguća pitanja. Detabuirao, znači više nije postojao tabu ni za čega, ni za šta u životu. I on je bio preteča francuske buržoaske revolucije. Dalje, prikazivanje Marije Antoanete i njene glave na ovim, da tako kažemo, satanističkim igrama, sve je to posao đavolji, posao sotone i čisti satanizam. A koja je poruka, ako kažete protiv pravoslavlja, da je prikazana je tajna večera, oni moment, mislim, to je simbolizam. Poruka je da je verski rat širom krenuo prema istoku. Opet je to Dragna Holstein. A dalje, poruka je da se natura neka nova estetika, da tako kažem, neka nova antiestetika celom svetu i da je zbilja vreme da se svet malo trgne. Vidite onaj olimpijsku vatru koja je krenula, pa neko je to spomenuo kao da se zapalila planeta i otišla u vazduh. A ja, mene se jako dopalo, baš moja kćer, najstarija Ivana, je rekla, olimpijada je napustila planetu.